Hoću da živimo zajedno. Da ne bude kao što nam je nekad bila, ali 10 puta bolje. Ne znam, nisam sigurna. Ma nemoj, ja sam sigurna. Evo, ja sam sigurna šta ćemo sad. A i ti si sigurna nego se plašiš. Jasne, ja sam se promenio. Od tebe očekujem samo da budeš hrabra. Ja, pa šta sam jako nehrabra sve ove godine? Dakle, šta kažeš? Dobro, useli se, šta si se unervozio tako? Useli se, ajde. Nisam našla dečka, nego se dopisujem s jednim preko aplikacije. Preko aplikacije? Da. Ko je? Šta je? Gde radi? Jel ga imamo u bazi? Ajde. Nemoj da ga proveravate kada vas molim. Daj mi sliku. Daj mi sliku, babi, ćemo ga ja proveravam u bazi, daj mi sliku. Slika i to je to. Ajde. Izvinite, jel znate li ovde Roman možda živi? Ajde, ne plači. Ne mogu više da slušam. U pravu si. Volim da budeš srećno dete razvedenih roditelja nego nesrećno dete u braku. Ti, brat, uvek moraš nešto pametno da kažeš. Jeli, kule, mogu te zamolim nešto da mi učiniš. Se ja ovde ovako izležavam, da ti malo pripaziš ovu moju donjicu, da se nađeš, a? Hoćeš? Ma neće biti potrebe, kume. Obećala si gala, luks, zabavu i crveni tek. Meni je tvoj otac obećao da će biti uleta za Hempa i Bogarta i pogledaj me sad. Sad sam ostavljena od strane lošeg električara. I, dobro, ja idem kod tate i Gorice. Ucrkla da Bogda! I koliko god to ludo zvučalo, evo ja se ne ljutim zbog kola i ne ljutim se ni zbog čega. Ja sam se samo mnogo uplašila i molim te nemoj to više da mi radiš. I mi smo krivi i izvini, molim te i dođi kod mene. O, dođi. Ti si najbolje majkino dete. Crveni tebi? Sala sa cirkonima, listke zlata i nevini losos. Gorice! Slušaj, imaš jedan dan da mi vratiš lovu. Ne treba mi tvoj jedan dan. Aha, a hoćeš dva dana šmekerčinu? A možda će mi trebati i manje. Predaj se čudovište, ja sam došla da te dokrećim. Bole! Bole, javi se! Bole! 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 Jesi tu, Bole! Šta ti je, jesi dobro? U pomoć! U pomoć! Zašto ti tim ljudima tamo ne bi ponudio svoje auto? Mislim, uvedi čita bogatstvo, a posle ćemo, skupit ćemo nekako, pa ćemo kupiti drugi auto tebi i to je to. Ovo, samo da se sve dobro završi. Samo da je Bole to. Koja sudbinom nas veže pod ovim nebom svakoj sreći dođe kraj a mi se držimo i kad je najteže prolazi vreme ređaju se godine mnogo toga zajedno smo prošli mi pusti probleme negde ništa ne brine kada more tebe su prolazi vreme ređaju se godine no
slušaš, kako se radiš za priča. Usmiri se, ne možeš tako čupno. Polako, bre, deco, polako. Gde si to? Si dobar, kako ste mi priči? Šta radiš, nisi? Evo, vidi ga ovaj. Sad čekajte, nemaš ti dobro. Alo, Marko. Marko. E, e, o, gde si? Izvini, spavao sam malo, pa ne vidim ništa. Gde ti bre šta radite ovde? Šta radi, doveo dete. A da, ja doveo Kostu, ovaj, neće niko da ga vodi. Ma, mislim, jedva čekam da malo jakne. Ponela je jakne. Da, ponela sam ja. Ovaj, ne mogu više bre da ga vodam kao meču. Pa šta ti radiš ovde kad ti bivša žena radi? Pa ja došao sam da vidim Miju, da kupim neki lek za Lolu i da... Ajde, deco, idite, igrajte se. Ajde. Da vidimo bre šta ćemo sa Ivom. Pa rekao sam vam juče, nemoj me zadržavati bre, moram kupiti lek bre, šta vam je? Ajde. E, niko ne voli više da ga kolju žene kao njega. Niko. Vidi ga, ne lupa po kralju. Ajmo, kladionicu u igronicu. Životinju jedna. Janjo, sreću. Ajde, pomoću. Ajde. Tata, ajde da pozovemo Dunju na večeru. Jao, što si dosadna dete, pa ne može Dunja na večeru. Ali, tata, hajde da je pitamo. Dunja sigurno hoće. A ne može, zlato moje. Dunja je na godišnjem odmoru i sada ću ja voditi računa o vama. Eto, čula si teta Lolo, šta kaže. A vi ne idete na onaj kolektivni godišnji, ne? Pa ne, idemo, nego je neko morao da vodi računa o ovom balvanu tvrdom, pa sam tako organizovala. Dobro, dečice, ajde za mnom! Ajde. Jakno, jaknica, ajde. Čekaj, pa valjda možeš sam da svežeš pertlu, pa nisi beba, bebo. Šta me guraš, vidi. Pogledaj, ovaj tvoj brat je glup kod toci. Mene niko ne voli. Tata je otišao, a mama se stalno dere. Nemoj da pričaš tako lijepo, to nije tačno. Po tebe i mama i tata obožavaju, znaš, pa evo i teča te voli, pa i Kosta te voli, je li tako, Kosta? Stvarno? Tebe niko ne voli jer si dosadna. No, pusti, nemoj da slušaš gluposti. To su gluposti, mama. Me svi obožavaju, znaš. Pustiš da priča ovaj mali razbornik. Ajde, nemoj da zakasliš, ajde. O, majko moja mila. Jesu ova deca zahtevna ko motor na ladi. Kako je moguće da taj čovek nema sliku o delu? Eto, tako lepo nema. Kad si ti videla njega da nosi odelo? Kad ide u birtiju na pivo ili kad radi kao prevoznik? E pa, za to si ti kriva. Žena je ta koja treba da nauči svog čoveka da bude fin. Uostalom, lepo sam te učila. Muškarcu se uzde stavljaju dok su vruće. Jeste, pa nam posle toga ostanu ožici čitav život. Nego vidite ovo se mature, možda može da pomogne, a? Tata, pa nije on lud, vidi se da je mlad. Yes. To što ima amneziju ne znači da nema ogledalo. Vidi bre, Dunja, ovo ti nešto ne radi. Ajde, aktiviraj se, šta sediš tu? Ja neću da pravim više slika. Video je šta je video i to je to. Jel te to onaj tvoj seljak Toma naučio? E, moje dete, na šta si ti spala? Da udovac upravlja tvojim životom. E, pa bolje udovac nego posesivna majka. Ma koje posesivne majke? Ja se s takvim ženama ne družim. Zato što se druži sama sa sobom. E, vidi ovo. Ovde ima odelo, a mislim da je u pozorištu. Dobro, ima odelo, jel ti vidiš kakva mu je faca? Pa ima li ovaj čovek i jednu i ole normalnu sliku? Ne znam i ne zanima me. Pa gde ćeš sad? Pa, jel vidiš kako ode? Ajde, pobogu, šta sediš? Pa uradi nešto, ceo život sediš za kompjuterom, pa ajde neke vajde od tebe da bude. Nađi mi sliku. A znam, ali igram video igra, ne tražim fotografije. Vidi, Quake se uključio. Šta se uključilo? Čuti. I... Oj, sve me boli, Marko moj, sve me boli, a naročito me boli ova žila kucavica. A, koja žila? Ova ovde žila, ona ti obično iskuči kad ti čeprkaju po mozgu ili vrše atentat na tvoju pamet. Jesi bre ti video što radi ovo naša starija ćerka?
bira hotele kao da je princeza Danske, ej. Naručuje kavijer, naručuje filovane jastoge. Hoće da nahrani su onu decu tim specijalitetima. Odakle, bre, nama pare za to? Pa to su hijene, bre, to su krvožderne zveri, bre. Oni hoće da te uzmu, mogu da te oglođu do kosti. Kako, bre, meni niko nije rekao kad sam se večavala i kad sam se kroštavala, bre, deca će da ti polude, muš će da pobegne. Ma, Marko, da ti to spavaš? Ne, bre, ne spavam, šta ti je, bre? Ne, evo, vidi me. Evo, vidi, ne spavam, ne. Ja pretpostavljam da sam opet nešto kriv, jel tako? Pa naravno da si kriv, zaboravio si ćerkin 18. rođendan. Zašto ništa nisi rešio? Ja zaboravim, pa i ti si zaboravila isto koliko i ja, tako? Tako sam zaboravila, imam pravo da zaboravim. Ne mogu ja uvek sve da rešavam, bre, ja neću se baviti time, ja hoću da budem samo lepa. Ma ajde, pa lepa si, šta sad, ne razumem, mislim. Slušaj, da ti kažem nešto. Šta? Idi, završi to i nemoj da me daviš. I evo ti nosi ovaj predračun u hotel i otkaži, pošto će nas juriti policija. Ne, pa naravno, opet ću ja sve da završavam, opet će sve da padne na moja pleća, opet sve padne na grbaču očeva kao i svaki put, razumeš? Što ti nisi dole ovdje da čuvaš detu sad kada Dulja nije tu? Ne, pa da mi na pamet, nek ih čuva pijena Vesna, jao. Lepo si mi reći, jasno reći. I luda, ali i lepo. Kako je ovaj naš zvrndo poraso? Jes. A vidiš, svašta se izdešavalo, majka, za ovo vreme. Baš svašta. A mi i dalje ovde gde jesmo. E, ja ću da otvorim. Dosadna, ali... Kako ti? Ti si potpisao za kastraciju one papire. Izvini, molim. Šta pričaš, prigledu kastraciju? Ja sam došla tamo i kažem predajem, oni kažu za kastraciju, da izvini, molim. Šalje, se zvezaš samo? Ne, a delova si neraspoloženo kad sam ušla. E, pa šalje. Ovdje potpiši. Čekaj, ovo su novi papiri. Da. Ček, da ja sad to prvo pogledam. Gde su ti stari papiri? Da vidim ja, evo ga. Kastraciju. Jer ja to čuk da se ti smiješ. Ja sam kriva, gospođo. Došla sam da maltretiram vašeg sina. Idem da donesem slatko od šljiva. E, ajde od šljiva, ono to je. Ja sam sve pobrkala, izvini. Ti stvarno nisi nova. Znam. E, Vega te stvarno voli, baš te obožava. Neću ništa da kažem, pošto će ispasti da hoću da te obeščasti. Misliš da me kastriraš, a? Da. Strašno. Ne verujem. E, to je taj malenki. Da. Ovo je Gogo i pokrenula sam sajt za udomljavanje i došla sam da ti smisliš tekst da ga neko udomi. U svakom slučaju, mnogo voli da jede, ne voli da se šeta, skoro kao ja. Kao ti? Da. Onda sam smislio. Da. Ovako, ja sam, ovo sam ja u telu psa Gogoa. Mnogo volim da spavam, volim da se izležavam, volim da jedem, ali sam slatka i šarmantna i penjem vam se na glavu kad god mi dozvolite. Pa ko će sad da me udomi kad si me nabrojao sve mane? Da čujem smjeh u ovoj kući, pa milina. Izvoli. E, probaj, molim te, ovo je majkin. Ja, recept. Uf, sve se pomešam. Odlično. Valjda će prihvati auto za te pare. Ajde, kako neće. Znaš ti koliko je to žena prevezla od tačke A do tvoje spavaće sobe? I to kakvih žena, prelepotica. Kad on sazna koliko je manekenki svoje nade ostavila u tom autu, znaš ti koliko to diže cenu automobila? Yes. Ha? Yes. Da, izvini. Pa ništa, pa ja sad dokajavam njihove grehe. Stvar je normalno, bre, se zezate sa mnom u ovom trenutku. Mano, dobro, malo smo htjela da te opustimo, znaš? Odlična ideja je što hoćeš da mu daš auto. Jesi ga zvao da zakažeš sastanak? Nisam, a zvaću. A jesi ti ovo sve sam smislio ili ti je neko pomogao? Naravno sam sam, Simčo. Dakle mi te pare? Valjda vredi toliko. Aman čoveč, ajde dosta više. Pa najbolje da ne vredi.
Alufelne 22, 4x4. Zadnja kamera, prednja kamera, parking senzor, digitalna tabla, obrtni moment 450, 340 konja, stepen kompresije 11 godina. Full koža, klima, jelkice, vanila. Ma daj! Sinče, ko si ti? Pa, realno, mislim, bolje da znaju, jel da? Realno. I ja bi isto bolje. Svetlana, ja sam svima rekla kako ću ja slaviti rođendan u luks hotelu, da će biti gala zabava. Ja ću na kraju završiti u nekom podru. Zna, Ljubav, nemoj da preteraš, majh ti, kakav bre 18. Ej, ja se mog ne sjećam ni gde je bio, ni šta je bio i svi bili pijani. To, 18? Stvarno. Znala, zaboravim, Sretene, idi po vagu. Ne, molim te, nemoj. Sretene, idi odmah po vagu da vidimo da li ima ikakve koristi od našeg vežbanja ili ću u podrumu šetati neko prase u odelu. Bože, zašto? Zašto ja? Zašto nisam mogla da se rodim kao ćerka nekih milijardera? Nego sam morala da budem kombinacija umetnika i pedagoga. Najgora moguća, nema pa za šta da ih ujed. Ej, vidi, bolje da si tamo od tih umetnika nego da su nekih lovatora ako ja, pa da ti se nikad ne javlje. Ili hoćeš da se venjamo? Jo, ne mogu da gledam Sretene, molim te reci mi da li si smršan. Nisam baš nešto, ali... Vidi, Ljubavi, imam još par dana, ja ću da trčim i da radim sklekove i sve, iako ću se trudim i bit će sve u redu stvar. Nema veze, inako ćemo biti u nekom podrumu, tako da ti možeš biti u nekom buretu, ja mogu da navučem spavačicu, niko neće primetiti. A možda ću imati sreće da mi rezerviš u dečiju igraonicu, jej! Ljubavi, mnogo, mnogo, mnogo te volim i bit će sve u redu, okej? Okay? Veruj mi, jesli. Ma, 100%, bre. Vidi, ja ću da uradim sve, ma sve ću da uradim da taj tvoj rođendan bude spektakl, gde god bio. Hoćeš li mi reći šta se dešava sa tobom i Dunjom? Dunja je dobra devojka, samo što... Ponekad čovek može da ispadne prilično naivan. Ona ili ti? Tačno znam šta sada misliš. Ja, vidio i ta Marija. Misliš se hoće li ova ludača da me ostavi na miru i kada će prestati da mi postavlja ovako direktna pitanja? Nisam znao da se toliko provide. U svakom slučaju, ja volim iskrene, nedvosmislene i jednostavne odnose. Marija, ne bi mi verovala iz moje priče, ali i ja volim takve odnose. Neću da smetam. Samo da dam ovom djetetu teglu pekmez. Hvala vam, nije trebalo, stvarno. Ljubav. Ja, neko se već javio da hoće da usvoji Gogo. Stvarno, da. To je lepa vest. Izgleda da mi nismo baš tako loš tandem. Šta si mi to donela, Ljubav? I jabuku sam ti donela. One kisele, koje najviše voliš. Volim kisele? Ja sam mislio da volim slatke. Baš ko što si ti slatka. Nego pusti jabuke, si ti meni donela slike sa svadbe da ja vidim sebe. Pa da imam jednu da nas je neko uslikao, a? Slušaj me ovako, što se tiče te slike. Što se tiče te slike, evo je. Izvoli, ju. Vi, Blaženka, ko s maratona da ste došli. A ne, nisam. A što je u koverti slika? Što je u koverti, da ne bi ispala. Eto, morala sam da idem u grafički studio, zato što ti nisi htjela da pomoš. Šta je bre ovo, majko, mila, sam ja ovako došao na sobstvenu svadbu. Bože, koja sam ja, kretenčina. Vidi na šta ličim, bre. Fale mi samo brkovi da budem kona i Super Mario iz igrice. Jo. Stvarno sam kreten. Izvini, ljubav. Ha, bio si kreten, šta da ti kažem. Dečice, ja sad idem. Vi pričajte o lepoj prošlosti, planirajte još lepšu budućnost. Dunjice, ide majka. Ajde, deco, zdravo. Vidimo se, Blaženka. Mi ćemo morati, Ljubavi, ponovo da pravimo svadbu. Ne može ovako, vidi ovo, pokažemo deci jednog dana, bre. Kažu, jel tata, đubretar, šta je ovo, bre, majko mila.
Izvini, stvarno. Ti, advokatu. Slušaj ti mene. Hoću danas svoje dete. A ti ćeš da dobiješ ono što hoćeš. Večeras je bio rok da ga dobiješ. Znaš, da ga dobiješ. Si me čuo? Romane, budeš li mu nešto uradio, golim rukama ću ti presuditi. To nije dete, to je napast. Slušaj, večeras da dođeš u 8:30 samo na livadu iznad gradske šume. I da dođeš sam. Inače, neću imati milosti. Ali samo sam se šalio. E, bubice, kako si? Šta kako si? Pustila si me celu noć da spavam na fotelji. Sad sam ukočen i slomljen. Eto kako sam. Pa znam, Bubi, rano si otišao, nisam stigla da ti objasnim. Ali ne brini, zato ti danas kuvam sladak kupus. Znaš da skuvaš kupus, pa to je fascinantno. Dobro, dok ćeš da se ljutiš, čoveče? Znaš koliko mi bilo žao, Ive, došla ovde, pokisla sva nikakva, povela onog njenog debeljka sa sobom, preklinjali me da im pomognem, razumeš? Pošto ti tako dobra, ona se me oterala u dužničko ropstvo. I odlučila da Iva za rođendan pravi karneval u Riju. Pa kakav Rio? Pa nismo mi u Argentini. Ovo je bre Beograd. Gospode. I ajde, molim te, reći ću ti. To sam sve uradila zbog nje. Da se ona i ja malo zbližimo. A na kraju, u stvari, sve zbog tebe. Da bi ti imao osjećaj kako imaš lepu, veliku porodicu. Ti su zbog mene uradila, Bubice. Da! E, odlično. Vidiš, pošto sam uspio da ukinem taj predračun i pošto je cijela organizacija pala na mene, sada ćeš ti još nešto da mi uradiš. Oću, Bubi, kaži što treba. E, ovako. Ima od Vladine pizzerije da napraviš luksuzni hotel sa 7 zvezdica, da Iva tamo proslavi rođendan i da bude najsrećnija osoba na svetu. Od one rupe iz koje su i pacovi pobegli. Jel to jasno? Ma... Jel to jasno, Bubice? Jel ti mene čuješ? Jasno. Slušaš me? Čujem. Dobro. Ovako, kako ti ono kažeš? Ima da pršti glamur. Jasno? Ima da pršti glamur. Ja sad idem malo da dremnem, da dohtanim ovo sinoću. Eto. Da idem u krevet, normalno neću. Znači, ja sad dan i noć treba da tamo budem i da gledam ona dva modža. Polako, Simče. Da. Još što ste me uplašili. Jao, mene otkad je napao u selu čopor divljih pasa sa sve jelenom koji se tu motao, ja sam baš oprezna. A vi ste odrasli u Keniji. Što si slatka. Babićeva. Pored jedne male varošice, pa iza je tamo jedna naseobina, pa iza naseobina je moje selo. Dobro, lepo. Mogli bismo još malo o geografskim toponimima, ali može. Ajde. Zvala si nas, zvučala si uznemireno i rekla si da je hitno. Kaži. Da, ovako. Petru Malbaši su oteli sina.
i sad on hoće da da svoja kola za otkup. A nije nikome rekao, neće da zove policiju. I sad ja sam mislila da mu vi pomognete jer je to sve večeras. Kaže vlada da je to večeras kod gradske šume oko 9. I sad mene zanima da li vi možete da pomognete jer će njemu sigurno taj gad da naudi. Polako, Simče, polako. Ajde, samo moraš da mi kažeš osnovne informacije. Kad su ga oteli, koga je on? Pre par dana neki lik koji se zove Roman i on je valjda jako opasan lik. A Petar nema para pa će da da svoja kola, a ja znam da će ga taj gad prevariti. Roman? Da, Roman. Da. Dobro ste vi uradili što ste nas prvo obavestili. Mi ćemo odmah da obavestimo kriminalističku policiju. Nećemo. Ovo ću ja sam da rešim. Jel, nemojte samo da kažete da sam ja nešto rekla. Ne brini. Molim vas, samo ga pripazite. Ne brini. Petar je i svinja i kreten i gada, ali žao mi, žao mi. I moram da idem, izvinite, pošto vlada će se pitati gde sam, a imamo neko novo rende, pa će pomisliti da je nožna turpija, pa da mi ne ukrade. Zašto da... Jeste to! Ne mislite valjda sami da se upuštate u to? To bi bilo stvarno previše. Mislim. Ne brini, Babić. Ne brini. Ovo imam pod kontrolom. Ajmo. Već su trebali da donesu hranu. Ne znam zašto ih još uvek nema. Ajde, idem ja da proverim. Nemoj. Čekaj, stani. Ti si moja hrana. I za oči i za dušu ostani. Pa ko se to nama oporavlja? Evo, izvolite. Hvala. Čula sam da ste ovde. Tako velim, moje lepo kućno vaspitanje mi nalaže da dođem, da obiđem ovog, što bi naš narod rekao, znanog bogalja. A kako ste vi, sestri? Nisam loše, bit ću bolje. Jedite. A ja se možda opet vratim sutra. Nema potrebe. Ako baš hoćete iskreno da vam kažem. Ja iskrenost očekujem samo od osoba koje imaju IQ preko 100. Jel, boji se, šta bi ovo, ko je ova? Niko važan. A? Pusti to sad, nije važno. Ajde da jedeš. Ajde, jel možeš malo da se pridigneš tako? Jaj. Da priznam, kako smo se mi upoznali? Ti si prodavao jabuke na pijaci. Zapravo radio si kao prevoznik. Nisu jabuke, nego breskve. Tako je. A? Setio si se. Da. Pre toga smo se znali samo iz viđenja. Prvi poljubac, gde veš? Lila je kiša, a mi smo stajali kao dva jadnika. Na nekom jezeru, je li tako? Bravo, pored jezera. Sjećam se, neki gromobran je bio tu, nešto sam se ja pentrao, skakao, šta li? Pokušavao si da mi upadneš u sobu, ali te je Blaženka provalila, pa si onda morao da bežiš na krov preko stare lipe. A Blaženka je tvoja keva, je li tako? Jeste. Bravo. Svega ću se sjetiti. Hoćeš, ajde, jedi. Ko je ovo voće, šta je ovo? To je karfiol. Bravo. Ivane, što se... Ajde, beži, smoru mali, stvarno ne mogu, nisam u elementu. Ne, moj bro, reci šta je bilo. Mislim da sam pokvarila mamin tanjer. Što si? Si ti normalna, to je jedina uspomena koju ima na baku, vidi, sve se razmazalo, što si to uradila? Ti si mi rekla da pusti mašinu kad si mi dovela iz vrtića. Ma šta sam ti bre, ja rekla, daj mi da vidim, možda mogu popraviti. Mija, pusti tanjer, Mija, pusti da vidim. Lepo, baš lepo. Mala ga je iskuvala i razmazala boju, ti si ga slomila svaka čas. Nisam ga ja slomila! Ti si kriva da ga nisi iskuvala, ovo se nikad ne bi desilo! Ti si ga polomila! Sad kad mama dođe, ti ćeš da budeš kriva, ti jasno? Ti si ružna i debela! Što si mi pre rekla? Ej, šta se vas ne derete ko koze, čujem vas do raskrsnice. Ona je kriva! Ma šta je bilo? Jao, meni. Z generacije u generaciju. S kolena na koleno. Ovaj tanjir se prenosio, a vas dve ste ga uništile. Ona ga je stavila u mašinu za kuvanje. O, zašto, pobogu, dete? Ja sam mala, da je tata bio ovde, on bi oprao sudove. E, slušaj, mala, tvoj tata više nikad neće biti ovde i više nikad neće prati sudove u ovoj kući, ti jasno? Hvala ga je Lola preterala ovaj put, brate, stvar. Ovaj put. Ovaj put, užas. I predraže, šta se desilo? Sad zvučiš kao moj ćale.
Još uvek joj nije jasno kako si s onim sokolima došao do sečanog ručka. E, baš tako. Inače, ovo je moj novi PR. Nas dvoje se od sad gotivimo. Ovaj, kaže mi šta si uradio da prestane da bude histerično. Pod broj 1, on je moj ortak, a ne tvoj PR. A pod broj 2, pomirili smo se. Super. E, evo ga. Specijalne palačinke. A izvini, odakle su pale s Marsa? E, ne. Došle su iz moje kuhinje i ja sam ih spremila u multifunkcionalnom proizvodu koji prodajem. Baš dobro izgledaju, svaka čast. Hvala. Nikad bolje nisam probao. A ja mislim da naša Miona pokušava da se iskupi posle onoga što se desilo na našem izletu. Grizete savest, a? E, ajde, molim te, prestani. Što da prestanem? Svi su oni isti. Samo nas prenatrpavaju svojim problemima, onda kad deca polude, naprave palačinke. I misle će to da reši problem. Ti baš moraš sve da pokvariš. Zar ne možeš da uživaš u tuđoj sreći? Mogu, ali ovo nije sreća, nego licemerstvo. Neka, Stefane. Pravo je. Tačno. Hoću da se iskupim zbog svega onoga što je Peki izgovorio, a to nije izgovorio prvi put i mene je jako pogodilo. I znaš, ja kad pomislim šta je vama sve moglo da se dogodi na onom šumskom putu... Kevo, okej. Ti si najbolja osoba na svetu, svaka ti čast, uvek sve upropastiš. Dobro, samo sam htjela da kažem istinu. E, ljudi, ajmo da jedemo, okej? Tako je. Ajde, uzmi. Nema termina za danas, majka. Ne može, meni... Mi je ovo Čajetina, pa... Jes, ovo je Pariz. Šta će im tolke bolnice iz gradurine kad nema termina? Ajde, zvaću ja sutra ovog lekara tvojeg lično, pa ako negde može da te uglavi, ako ne može, idemo privatno. Ma nema pojma, neću da plaćam. Ceo život sam mrmbačila za to osiguranje. Tata, tata, vidi, baš je lepo, jel da? Jeste, srećo, lepo je, majka, ne ide to tako ko što ti misliš. Ovo je veliki grad, tu se zakazuju pregledi u napretku u celom svetu. Tata, vidi, to je za Dunju, za sreću. Da vidi, tata, jeste, baš je lepo napravio, bravo. Ajde da joj damo, znam da i tebi nedostaje. Uf, u ovoj kući svi sve znaju bolje od mene. Familijo Mila! Jaoj, nećete verovati šta mi se desilo, dođi srećo. Nećemo. Čula sam te, zete, čula sam te. Govorni aparat ti je tako isklesan valjda od vike s brda na brdo da ti ne umeš da šapućeš. Elem, dođem ja danas kući sa posla kad ono pukla mi cev u kupatilu. Katastrofa. Pa si zvala majstora. I šta će ti ta putna torba? Pa kako šta će mi? Zvala sam mu komšiju, dala sam mu ključ, on je vrsni majstor, bušit će 3 dana, a jako velim, pa valjda mogu da budem gost u rođenoj kući. Pa to je super, bako, živet ćemo svi zajedno. Da! Vozi me u hitu. Hitu. Da vidi, baka. Jao, Bože, što je buljavo ovo, šta je ovo? To je maca. I nema čokolade, kupite jabuke. Kako da kupimo kad nemamo novac? I ti si dužan da nam kupiš voće, složene žitarice i crnu čokoladu. Ja, što si bre ti neko naporno dete, brade. Ja ništa nisam dužan. I evo vam majka, nek vam ona ispunjava želje. Ja vas školujem, eto, pošteno. Pa školovanje je besplatno. Bebo, daj molim te, idi vidi ko je na vratima, ko to zvoni. Ajde, molim te, požuri malo, ajde, ti privređuj ti ti nešto u ovoj kući. Treba da napišem sastav o tome što radim sa svojim ocem, a ja i ti ne radimo ništa zajedno i ne znam šta da napišem. Brate, laži nešto, lažiš tako, ne znam čemu ti ta pamet tolika služi. Ko je? Došla je smrdljiva. Sram te bilo, Kosta, životinjo jedna, sram te bilo, tako pričaš za našu sestru Miju. Alo, dede, došla mala Mija, moja mala dede. Ale, bebo, reci ti meni kako si došla, jeli? Imamo neki problem u stanu, pa mi je Iva dovela ovdje da bude malo sa vama. Sa nama? Ovdje nema uslova ni za koga. Ajde, idi kod ujaka. Ne lupetaj ti, Pametjankovića. Beži tamo u sobu. Kako to pričaš sa sestrom? Ajde, beži. Neki je došla. Došla malo kod svoga teče, znaš, zato što je ovo jedna domaćinska kuća.
Neću da bude ovde. Pa neću ni ja da budem rob vaših želja. Strvinari. Da je bilo, bebo moja. Možda onako svog te... Hoćeš da se... Da igramo nešto ti ja, jeli? Nemaš barbike. E pa nemam barbike. Nemam, ali možemo da se igramo kako ti teči kuvaš kafu. Pa ne znam, Sretene, samo je prošla pored mene, nije mi se ni obratila. Ma, verovatno ću da ga slavim u nekom haustoru, a ona će da služi moje pohovano srce guskama iz razreda da se malo oslade. Jeli, što si ti budna u srednoći, a? Si dobro, mami, te boli glava. Što ti meni, mami, jesi dobro, naravno da sam dobro. Samo ti kažem, ovo što si danas uradila, to je apsolutno nedopustivo. I još nešto, otac će da ti organizuje rođendan. Jo, nemoj njega, molim, to nema pojma, sve će samo da upropasti. Izvoli na spavanje, mala devojčice. Gde je Mija? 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 Koga? Molim. Mija? Gde je Mija? Pa ne znam, mazala sam nokte... Mija! Mija! Čoče, nema Mije. Šta radiš to, ajde, šta si stala, zovi oca, nema Mije, jao, Bože! Ne! To nisam ja! Ej, polako, smiri se, sve u redu. Nisam... Smiri se, smiri se. Šš, imao si noćnu moru, sve u redu. Sunja, sanjao sam. Sanjao sam da sam uradio nešto jako ružno našem kumu Tomi. Jako, jako ružno. Ajde, nemoj sad o tome da razmišljaš. U snu sam pravio plan s nekom babom da Tomu namamimo da izađe iz kuće, da bi mu uzeli decu. Jel on ima decu? Jel on oženjen? Njegovo dete je sa njim. Doći će vreme pa ćeš se svega setiti. Uff, je dobro da je bio samo san. Joj, ne bi podneo da sam toliko odvratan, takvo zlo. Neću to da radim. Spavaj. Smrade, jel da? Sam ti rekao da dođeš sam? Nikog nisam pozvao, šta pričaš ti? Dobro večer, Romane. Se sećaš ti mene, a? Jesi ti normalan, bre, šta ćeš ovde? Smrade, odužiš se s policijom, a? Problem je. Mislim da nije pametno da ostane ovde. Razumeš? Alo, ti ću ti, molim te. Hoću da razgovaram sa odgovorim. Lola. Nekaj neko ostane. Šta fali mi prespava večeras ovde? Ja sutra odvedem u vrtić i rešem problem. Šta hoće malo da promeni? Je li to zaista ono što ti želiš? Okej, okej, nema problema. Nema problema, ti si dovoljno odrasla i samostalno možeš da donosiš odluke. Izvoli, izvoli mala devojčice, ali nemoj posle kažeš da te nisam upozorila. Rekao sam ti da mi ne pretiš. Završit ćeš na ćošku. Misliš iz zatvora to da uradiš? A ne, to će da uradi ona tvoja bivša devojka s kojom imaš dete, koje kriješ od mafije ko zmija noge, jel' tako? Ti imaš dete. Porodicu se ne dira đubrejem. Tako je. Ne, u pravu je. U pravu si. Ja ću to da ispoštujem. Čim ispoštuješ ti? Aj, vrati bolet odmah. Zašto mi sad svi grle? Zato što te vole. Hoćeš ti da me zagrliš? Ema mora na posao, a vi morate da krenete. Nemoj da se dosta. Da. Ajde da ne zakasnimo. Ema? Ema? Ti me voliš odda? Volim te, naravno. Volim te odavde do neba, pa ceo krug oko zemlje, zna? A koliko je to? Mnogo. Baš ti hvala što si pristala da se vidimo. Ja nemam puno iskustva sa ovim, ne znam šta sad baš treba da radim. Ti baš voliš to što si policajka? Volim, pa to je najbolji posao na svetu. Ja pomažem ljudima. Zamisli kako bi ceo svet izgledao da nema policije. Gorica, ostavit ću Petra. A? Ostavit ću Petra. Naravno, da, vidimo se posle. Ljubim te puno, ajde, ćao, ćao. Laže.
šta sam vam rekla, poznaje od ranije, samo su popili kafu. Laže, imam dokaze da laže. Ostavite telefon, nemojte slikati ljude. Rekla sam vam, imam puno posla, danas čućemo se i dogovoriti za seansu jer vam je jako potrebno. Aha. Ti znaš koliko ja tebe volim? Ja tebe. Zato moram da te pustim. Da te pustim da budeš njima. Ovo je sad više matematika za mene. Izvini, ne razumem te. Odlazim, Petre. Ostavljam te.